Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Ponovo Spiridonović, Spiridonović šutira i gol, 1-1. Ovde nije prošlo dodavanje, Stojsavljević intervenisao za trenutak, onda su možda malo pogrešili tu štoperi Rada, povukli su se, niko nije izašao na udarac. Spiridonović je šutirao vrlo precizno, ne previše snažno, vidjet ćemo ovde kuda je prošla lopta,